predstavljanje mladih naučnika, ekosafarijem na ratnom ostrvu, radionicama i eksperimentima na otvorenom. Naučnici su dobili jedan svoj dan, ali gde je država ostalih 364 dana u godini? Prva nagrada na svetskom takmičenju u oblasti inženjerstva Kosti Jovanoviću, studentu generacije elektrotehničkog fakulteta, donela je stipendije privatnih fondova, čestitke državnog vrha, a najviše prepoznavanje na ulici. Tu postoji jedna anegdota što smo se šalili, što su nas jedno večer u nekom restoranu, na večeri prepoznao nas je konobar i rekao je za lice iz novina piće je gratis, plaćate samo hranu. I mi smo sam došalili sa njim da je on jedini koji je prepoznao naš uspeh do sada. Iz Ministarstva prosvete i nauke za mlade naučnike samo reči hvala. Oni zaslužuju nagrade, ali od novca, kažu, ima i nešto vrednije. Dobili su ono što malo ko može da prepozna, a to je ta unutrašnja sreća i zadovoljstvo. Znači, i pre Tesle i posle Tesle i danas imamo na stotine hiljada pa i na milione ljudi materijalno bogatijih. Ali je samo jedan Tesla. Na mlade naučnike, posebno danas, svi su ponosni. Poruka koju su dobili je da nikada neće imati dovoljno novca, ali da moraju da imaju dovoljno volje. Ti mladi ljudi u koje uložite, oni treba da imaju jednu stvar u vidu, da i oni treba da donesu svojom pameću taj novac. I onda kad oni donesu to novac, oni kažu, e, državo, kuca na vrata država i kaže, državo, evo ja sam taj koji tebi donao novac, pomogni mi još više. Za razliku od Srbije, Sjedinjene Američke Države godinama obeležavaju 10. jul kao Teslin dan. Lijana Stanković, Prva televizija.